Tigar takođe ulaže u tehničku školu, dao je donaciju od 300.000 dinara, koju mi koristimo za postavljanje brze internet mreže. Vi možete da snimite kasnije profesore koji su angažovani bili i na projektovanju brze internet mreže i na realizaciji. Tako da nije tačna informacija da profesori odmaraju, već rade intenzivno kao i ja, kao i administracija, sa ciljem da se podigne kvalitet nastave u školi, da tehnička škola nastavi da napreduje.